srce moje. Dobar dan, dragi dami, gospođe, svijeta, nas. Sam single, gospođe i dame. Amir Tulek, Amir Lektu, Amke Style, želi vam sretan Valentino dan svim osobama lepšeg pola. Svim osobama lepših pola sretan Valentinov dan. Živeli, ljudi, živeli! Znaš. To je sve. Sretan Valentinov dan svim osobama i... Čućemo se, ajde, pozdrav.